Jel da? Kako ste? Dobro, kako ste vi? Šta je u ovom trenutku, Toma, sigurno? Ma, nije ništa sigurno. Vi ste lepši od ovog čokalija, znaš. A u što zna da kaže pravu reč za damu, uvek je bio gospodin. A možda se, oni su zemljaci, zato mu se može. Toma? Zato mu se može, zemljaci smo, on je, ali negdje odakle iz Tetova, negdje odakle. Da, nije odatle odakle ste vi. Nije, iz Bitolja nije. On je iz Tetova. Ja mislim da je Daniel baš iz Bitolja. Hoće ovo da... Hoće ovo da pita malo pre, kažem, je li došao Toma i onda čekamo ta kola i ovako idu kola, ja sad ni ne znam koje su, kažem, evo smeje se, 100% je Toma. Taj duh koji prvo ide osmeh, pa onda sve ostalo, nekako se ne slaže sa ovim savremenim vremenima. Pa dobro, ali ja sam i u Hagu pokušavao da olakšam atmosferu, jer bolje je smehom nasmejano i sa optimizmom rešavati probleme koje je nemoguće rešiti. Da. Ajde samo malo da se nasunimo na ono, pa onda možemo pravo na Hag. Malo pripričali o Slađani Milošević. Pričamo o ideji da je sahranjena na Pešti i apsolutno ne tražimo priliku da nekako se svađamo sa bilo kim. Samo razmišljamo o tome kada će to neko promisliti ili ko je taj koji promišlja, kome, gde je mesto, na osnovu svega onoga što je neko radio. Ja ne znam, verovatno grad, Beograd, da odlučuje ili ne znam i Republika. Da. Ja mislim da je previše. Ljudi se sahranjuju u aleji zaslužnih ljudi, jer praktično nekog ga sahranjuju, recimo Bate Živinović, on je sahranjen tamo, pa ga sad prebacuju u Koračicu gde mu leži Žan. Tako da mislim da je da ipak Slađana Milošević je po Peternik možda da, ali Slađana ne vjerujem da bi ona trebao. Iz mog ugla ja mislim da da. Pa dobro, sve je u redu. Mislim, ako su neki zaslužni umetnici, a da ne sporimo, da ne idemo u te priče, jer ja baš nisam taj tip čoveka da kažemo a što su ovi ako ona ne. Postoji neki drugi koji su da, isto su se bavili muzikom, a Slađana ne. A ipak mislim da ona bila i veliki umetnik i muzičar i intelektualac. Da, sve je u redu bila u njenoj priči, ali ne znam da li je ona zaslužna za Srbiju, za toliko da se u aleji zaslužni građana. A ovi neki drugi koji su pevali su da? Pa ni oni nisu, nisam siguran da i postoje... Samo u tom kontekstu, samo u tom kontekstu pričam. Ne, nisam siguran da postoje kriterijumi koji ozbiljno prave ekskluzivitet od toga. A ne kogod stigne da se sahrani. Znate, to u aleji, to nije nekako, bi trebalo jedno, dva, tri godišnje, a ne... A u posljednje vreme je dosta obesmišljeno. E onda da ja ne bi postavio ovo pitanje ili da ne bi oni ljudi koji sa moje strane postavio ova pitanja, onda bi nekako trebalo da se uvede neki kriterij. Ajde ovo da vas pitam. Kako gledate na to? Ipak ste vi član SPS-a. Ova ideja, ne znam kojim povodom, sa kojim razlogom, a u ovom trenutku sada... Da, jeste, eto je. Pa prvo... Da se Kosti Josipa Broza Tita prebace iz Beograda u Kumru. A šta će se Jovankom da radi? Pa ne, ona je Srpkinja iz Lice. Ja sve to vas pitam. Da, šta je uopšte motiv? Ma nema pojma. Verovatno mu je predizborno da napravi neku priču oko toga. Da li je to... Pošto je on, znate, prilično na onoj suprotnoj strani od Partizana. Znate, Debo je moj otac bio. I u Nobu je bio moj otac od kraja 41. Pa onda, pošto nije nosio pušku, bio obaveštajec, onda je on od februara 42. mu je priznato učestvovanje u Nobu. E onda bio u Banjici, pa u Mauthausenu i tad je odlučio da bude protiv smrtne kazne, o koje se sad isto priča. I do toga ćemo. Ali ajmo prvo ovoga. Evo da završim. Evo ovako kako to ide. Kako ide? 80. neke godine Vojislavu Šešelju padne na pamet da hoće da uzme Glogov kolac i da probode tamo da se ne povampiri Tito. Ali nije rekao tada da ga isele, nego da ga probode kolcu. I tada je mene Slobodan Milošević zvao telefon.
kao zastupnika Jovanke, punomoćnika Jovanke, ja sam je zastupao. I onda je, sam rekao Bredu, kaže pa mi bi ga prebacili na groblje novo i napravili novi mauzoli. Pa rekao onda i tamo i ovamo može ovaj da probode... Da se pravi cirkus. Da probode... Glogovac. Taj koncept. Glogovac. Glogovac je kao da se... Znam. Gledala sam filmove, svi smo odrasli na filmu vampiri. E pa, tu priču. I na tome se i završilo Ivica, ovaj... Znači, Milošević je hteo da pravi tu neku vrstu kompromisa da bi njega pomirio ili... Da umiri njega. Ja korak sam da sam ja protiv toga. Ja računam s tim da kad Ivanka jednog dana umre, da bude sahranjena pored muža. Jer nijednom Titu nije Tito potpisao da se razvodi. Znate, to je interesantno. Nudili su mu razne papire da potpisuje. I između ostalog i da hoće razvod. On je rekao ne, neće da se razvede. On se posvađao sa njom, nešto oko toga. Ja mislim da iz komitet više ta banda, kako je zvala Jovanka Broz, je to zvala četvoročlanom bandu. To je bilo Dolanc, Ljubičić i neki iz Bosne. Ne mogu se setiti više ni tih. To davno je bilo. 82. treće. Svakako razvili se nisu i logično je bilo po vama tako da bude ona sahranjena. I sad kaže Šapić da ga vratimo u Kumrovec. Pa Hrvati ne žele da ga vrate. Drugo, ako je on na ovoj drugoj strani od komunista, a ja nisam komunista bio nikad, moj otac je za sve to što je uradio za NOB dobio godinu dana zatvora jer je rekao u Bitolju da ne mogu barabe da vladaju Jugoslaviju. Jasno. I zato je dobio godinu dana. 10 mjeseci je odlično. I prema tome ja sam protiv komunizma, užasno. Ali Šapić je i za četnik. Za ovaj Dražu Mihajlovića i tako. Ali komunisti su prebacivali ljude, sakrili gde su sahranjeni, gde je Draža ubijen, kad je ubijen i gde je ubijen. Kalabić gde je ubijen i da li je bilo da su sve slagali oko Kalabića i tako dalje. Znači, komunističko pravilo je bilo da se krije i da se prebacuju. Znači, mi, hrišćani, jer ja verujem u Boga i mnogo sam angažovan u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ne bih nikada nekog dirao da ga vadim iz groba i da ga prebacim na neku drugu stranu. Drugo, što je vrlo važno, Hrvati ne žele Tita u Hrvatskoj. Čuli smo da koji je na čelu Kumrovca tamo, da su rekli oni imaju 160.000 turista godišnje. Zbog Josipa Broza, kada bi se to desilo, imali bi milion. Kažu, jedva čekaju. Ono što nama smeta, prvo hoću da pitam ovo. Kome to treba u ovom trenutku? Drugo, evo sad čujemo i Sarajeva, iz nekih drugih gradova, kažu, ako je Beograd to što je... Ako mu je teško, primit ćemo ga i u Sarajevu. Da vam kažem, Hrvatska je jedino što može da bude u Makedoniji da bude, jer tamo on im je dao naciju 45. i od onda je Makedonija autonomija, odnosno jedna od republika, znači je država. Možda bi i kod njih bilo mesto za nje. Ali Hrvatska je čak i onaj trg Josipa Broza preimenovala u, ne znam, neki predratni trg. A mislim da Hrvatska zamera Titu ovo što se desilo u Blajburgu, gde su pobijeni Ustaše, ali i Četnici. Znate, i navodno i domobrani. Ne znam, tako da je ubio Sima, kako se zvao, Spasić, ili kako se zvao, ne znam nijakav, sa one izbrkovima. Na konjici i da su opkolili Blajburg, naterali ove da se razoružuju i onda i popili. I zato to Titu ne opraštaju. I zato ja kažem, hrišćanski je gde je neko sahranjen da ostane. Drugo je pitanje, što 160.000 ljudi dolazi. Znate gde najviše ljudi dolazi? Svuda je i u Americi objavljeno. Da vide gde je Tito sahranjen.
To oko 160.000 ljudi. Drugo je muzej Nikole Tesle i treće je muzej vazduhoplovstva na aerodromu. E tad su te tri, gdje najviše ljudi dolazi. Ja sam siguran da sada... E sad dolazi i hram Svetog Save. Ja sam siguran da postoje ljudi kod kuće koji su za i protiv. To je jasno iz istorijske te potke. Nego razmišljamo ono, kako smo pričali i Jelena i ja i jutros, ono ako je nešto deo istorije. Iako se da, već treba tako, da bude, naravno. Iako je to, pa ja sam šta iza... ćemo dobiti sa time ako svakih 10 godina radimo reviziju domaće istorije? Nešto... Osim toga, to je i odvratno. Je, pa evo, evo, spomenik Titu je bio u Titovom Užicu. Mm-hmm. Titovog Užica je bilo tada je stavljeno spomenik. Sad su ga sklonili, pošto su sklonili Titovo, sad je Užic. I sad taj, ne znaju gdje da ga stave. Pa neka ga stave tamo gdje mu je bilo, gdje je bilo ranije. Zato što to je istorija. A drugo, Srbi su ga držali na vlast. Ne Hrvati i Slovenci, nego su ga Srbi držali na vlast. I to je ono najstrašnije za nas. Za nas je li imao krivično zakoniku nešto, neko delo tipa prekrajanje istorije? Ne, to je sve, nema. To nije planirano, nismo mogli zamisliti, pa su namjerno ako izbacili. Ako usvoje ovo sad u Ujedinjenim nacijama, koje? Da je genocid bio u Srebrnici, mi onda moramo u knjigama da učimo decu našu, da su Srbi počinili genocid u Srbiji, u Srebrnici, i da je za sada je u zakonu jedino što postoji u tom celom procesu da u stvari se krivimo da nismo sprečili, je li tako? Za sada Srbi apsolutno nisu osuđeni. Od nas nije u Hagu. Niko nije osuđen da je izvršio genocid. Da sad od bezbednosti ima to da oni imaju i Schmidt hoće da krivično delo za one i na Kosovu. Mm-hmm. Za onoga dobije 2 godine, pa je, hvala Bogu, preinačeno. Jer je to sloboda govora. I svako može da kaže da jeste ili nije. Ja sam bio gost, kod mene su bili, iz ove televizije bošnjačke. Muslimani su sve bili. I tražili su od mene da kažem, ja sam im objasnio da nije čak, da nije, da je to veliki zločin, mm-hmm. ali ni jedna žena ni dete nije ubijeno. Samo su, kaže, ubijane su deca od 14 godina. Pa to su visoki ljudi, rekao, i krupni, koji su nosili puške. Pa ne, niko nije ubijen koji je bio civil i koji nije bio naoružan i tako da. To je zločinački što je urađeno. To je veliki zločin ubijati te ljude koji su se predali, ali je činjenica da nije genocid. Jer prvo ženu i decu moraš da pobiješ. Ako ti. A bio i genocid u Oluji, i ja mislim da je taj genocid izmišljen u Srebrnici da pokrije Oluju. To sam ja i napisao. Zajedno sa Zoranom Živanovićem. Advokatom. Da, onda baš zbog toga, sad da se vratim na temu, ajde sad šta misle i govore u Hrvatskoj, šta misle i govore u Bosni, šta misle i govore, zar ne bi trebalo mi zbog sebe, kakva god je naša istorija sa delima i nedelima, da se prosto suočimo. Eto, ja dolazim iz Berlina gdje imaš spomenik Marksu i Engelsu, gdje svi spomenici i svih i najmračnijih delova... Evo, Stalin nije izvađen iz Kremlja. Stoji, da. U zidinama Kremlja. A u Švici dalje stoji takav kakav je. Stoje, baš da bismo iz svoje istorije nešto učili. A sad mi nije jasno da u tim parlamentima... Pa na Kalemegdanu imate... Među tim pametnim ljudima nema nekih pametnih ljudi koji bi tako nešto... I Moše Pijade u na Kalemegdanskoj tvrđavi. 7 sekretara Skoja. Pa i 7 sekretara Skoja. A šta ako to dođe bez skupštine i glasate? Vi ste u koaliciji, tako? Jesmo, koalicije smo se, svi moraju. Da, ovaj, i sad kako sad to, ako to dođe na dnevni red i to šta... Ne, glasat ćemo za jednu listu za Beograd. Ne, glasate u Beogradu za sklanjanje mauzoleja, Josipa Broza Titu, za prenos. Ne, neće to niko da dozvoli. Ne? Neće Dveri? Ne, neće ni Dveri. Mislite? Ma ne, na to su priče, samo koji što Šešelj. Jer je zaboj jedan kolac taj, da vidim. No, meni bi bilo baš fino da to bude tako, nego prosto... Nema, ja mislim da neće. Ne bi nam bio prvi put da pravimo glupost. Dobro, ali ako gledamo hrišćansku priču, ja verujem u Boga, nemojte da izvlačimo nikoga. I niti ove... Partizani su bili možda ovakvi i onakvi,
ali su stavljeni tamo gde su i sahranjeni tamo gde su Moše Pijade ili tako dalje. I ne treba dirati to. To je istorija, nekad jednom uče, istorija će mu naučiti da li je Draža Mihajlović bio ovakav ili onakav. On je komandant Jugoslovenske vojske u otadžbini? Tako, u otadžbini. Nikada nije podneo četničku zakletvu, to je sigurno. E sad, moj otac se borio protiv njih. Ali šta, ne znači da je tačno za... I dobar deo stanovnika ovdje ima to antifašističko naslijeđe koje je vezano za ovo. Trebali da smo ponosni. I onda ne razumem zašto... Ne znam ni ja zar. Jedino to je činjenica. Da, polako. Zato sam i, kad smo govorili o spomenici, zato su Francuzi uveli da 50 godina posle smrti treba da prođe, da svi pomru koji savremenici, pa onda da utvrdimo da li ste je neko... Kad su sigurni o tome što misle. Tako, dobro. Evo, za Tita, od Titove smrti još nije prošlo 50 godina. 40 i... 44. A 50 Francuzi. Da, dobro. Ajde da pričamo sad i o ovom što jeste ono čime se bavite. Smrtna kazna kao takva. Nemojte to, molim vas. Moj otac je... Toliko puta sad uz kafe se spomenu. To je priča. Možda je to da opravite. Prvo, da vam objasnim. Kad bi se uvela smrtna kazna, ne bi moglo da se primeni na ove ranije. Da. Zato što nikad se nijedan zakon ne primenjuje retroaktivno, nego za ubuduće. A drugo, možda morali bi mi da uđemo u BRICS umjesto u Evropu i da budemo članovi Saveta Evrope, jer smo mi potpisali konvencije koje je protiv smrtne kazne. Zatim, mora da se menja Ustav, 190 i ne znam koji član, zaboravio sam, ne znam je. Član Ustava stoji da nema smrtne kazne. Znači mora da se menja. Predsjednik je pomenuo, moramo da vas pitam. Pa dobro, predsjednik Republike je pomenuo. Zato što misli da je to dobro za narod. Ali ja mislim da je to nije dobro lagati ljude i pričati priče da se to može da izvede, ali ne može nikako. I drugo, da vam ja kažem nešto. Ja sam bio, moj otac je bio borac protiv smrtne kazne. 81. godine su ga razapeli svi. Nisam ja to prošao zastupajući Jovanku Broz ni odbrane Slobodana Miloševića. Ono što smo mi prošli svi 70 i neke godine kad je govorio da je protiv smrtne kazne. On je iz Mauthausena. Odatle gledajući kako Nemci masovno tamane sve protivnike odavde, tada je stvorio u sebi osjećaj da bude protiv smrtne kazne. Gledam, Veljko Guberina je bio isto protiv smrtne kazne, ali pod strahom, jer je bio uhapšen pod onim posle rata, i onda je se pod strahom rekao, pa dobro, u izuzetnim situacijama. Nema izuzetnih situacija. I da vam kažem još nešto. 1959. godine ukinuta je smrtna kazna za prelaz preko granice. 1959. Ovde u Srbiji. Zamislite do tada. 46. i 7. godine. Moj otac je branio tetku. Moju. Sestru od tetke. Njegovu. I ona je sa dva čoveka pokušala da pređe grčku granicu. I prešli su, ali kako je bila granica ovako, oni su vidjeli svetlo, mislili da su to su Grci i ušli i tako. I tražili je, tužilac traži smrt vešanjem za svu troje. Dva advokata za ovo dvojicu su tražili da ublaže kaznu umjesto vešanjem da bude streljanjem. I izašao im je sud u susret. Moj otac je tražio oslobađajuću i posle godinu dana je uhapšen. I on. To je tako bilo u ono vreme. Da, da. Nije mnogo bolje. Da, dobro, ipak je bolje. Ne ubijaju ljudi. Ali u svakom slučaju, još nešto da vam kažem. To je opasna igračka u rukama vlasti. Jer evo već ide da se smrtna kazna uvede za ovo, za ovako ubijstvo deteta odvratno i ja bih ga udavio da je moje dete u pitanju. U rukama bih ga udavio, ali ne... Hoću ovo da... Ali nešto da završim samo priču.
već je jedan ideju imao za vele izdaju da se uvedu. I šta je vele izdaje? Daj jedan definiciju. I glasaju ovi u parlamentu, ajde da streljamo Žiku, Miku, Lazu, nema veze. Samo jedan argument, hoću da vas pitam i kao čoveka i kao advokata, u ovakvim slučajevima, ne pitan zbog sebi, ja se slažem sa vama, da doživotna robija je najbolja kazna za takve, ali da pitam, za ovako monstruozno delo, neki su skloni da tvrde, ako je neko monstrum kao takav i napravi takvo delo, onda je smrtna kazna to ono što zaslužuje. Ne može, smrtna kazna je izvršava za sekund, minut. Znate, popucaju ovo i... Vi će reći da je teže doživotna. Teže je doživotna i ja se s Juretom, jedino Jurićem, nisam složio. Mi smo mnogo dobri prijatelji i ja sam podržao Amber Alert i to znači otkri me, pronađe me. Kako se zove? Punog srca. Od početka sam tražio. Jedino se nisam složio s njim. Da se uvede doživotna robija bez prava na pomilovanje. Uvijek čepa... Sad to ne razumijem. Šta tu, zašto? Na to su uveli, da. To je uvedeno. Ja se s tim slažem. Ja sam dosta protiv. A šta je tu problem? Što protiv? Problem je zato što mu daš neku nadu. To je hrišćanski, znate. Da uvijek se nada... Nisu, da vam kažem ja. Izvinite. Ne sede u komisiji za pomilovanje. Idioti, imbeci. Nikad mu neće dati pomilovanje. Za tako. A šta će mu nada uopšte? Pa dobro, neka ima nadu neku. Što? Pa dobro, to je lepo imati. Hrišćanski je da se nada. Vi ste dobro hrišćanin, ja nisam. Pa dobro, ja tako i mislim. I to smo jedino gde smo se Jure i ja nismo složili. Ja rekao, dobro. Ali niko neće mu dati pomilovanje. Zato što se sada oni koji su onako ostrašćeni, koji su u čudu od svog tog zločina, govore stalno u prilog tome, ali onda će proći neke godine, pa će neko dobiti skraćenje, pa će se jedan takav um vratiti među normalan svet, gde mu nije mesto. Evo, možda je nešto što će ga zanimati. A ja sam protiv smrtne kazne. Da, ovdje da vam kažem. Ja odem za Ašanina, sam tamo nešto radio u Atini, i slušam presudu Vrhovnog suda, gdje tu treba nešto da nas saslušaju i da završimo nešto što nije baš mnogo pošteno bilo, ali sve jedno. Završimo se. I ja slušam, ajde da vidim, rekao, kako Vrhovni sud presuđuje, grčki. I oni daju ovome, recimo tom optuženom, daju mu smrtnu kaznu doživotne robije plus 15 godina. Rekao, bre, doživotnu robiju, jer ja znam grčki, doživotnu robiju, pa li je to dovoljno? Šta plus 15 godina? Za svaki slučaj. E, kaže, znate, mi imamo lude političare. Oni kad dođu, umjesto da džeparoše puste i zatvore i ove sitne... Oni puste ove kriminalce i zlo... Ove kriminalce... E, ta kazna kod nas treba. Zato je 15 godina. Doživotna i plus 15. Ali da vas na stranu, što mislimo mi hrišćani, manji hrišćani, ne hrišćani? Šta pokazuje, vi ste toliko klijenata imali iz tog miljeja, šta pokazuje praksa? Jer ja sam sad, ja ne znam koliko su to validni podaci, ali ja sam naišla puno puta na istraživanja koje nedvosmisleno dokazuju da veće kazne za koje potencijalni zločinci unapred znaju, što veća kazna, manji broj krivičnih dela. Ne, da vam kažem. Ja sam branio, ne znam, preko 1000 ubistva. Dobro. Znamo oko 1000, ali nije ni vašta. Ajde, 500-600, da bude koliko god da je bilo i jedno. 10 je veliko izračunao, ali ne znam nije. Nijedan. Dobro. Nijedan ubica koga sam ja branio, nije razmišljao kad ubija koliku će kaznu da dobi. Nikad. Zašto? Ne plaša se za sebe? Pa ne, on računa da ga ne bude, nego uhvati. A ne, a kad ga uhvate, baš ga briga. Ali moguće su toliko hrabri? Da su toliko mudri, ne znam. Ne, nisu ni hrabri, ni mudri. To su uglavnom kukavice. Kukavice, pa zato mi je jasno kako se kukavice ne plaše. Pa ne plaše se ništa.
računa kako da se oslobodi. I kako vam onda nije jasno, i kako vam onda nije jasno zašto treba doživotna plus 15? Pa da, ba, zato i treba, zato sam i rekao da to smo, to smo rešili. Ali ja sad ne mogu da ne pitam za mada mi je strašno više da prekopamo po ovom slučaju jer se ništa ne dešava, ali je li to možda na umu ovima koji sada neće da otkriju gde je telo? Oni su vlasi, znate. Onaj je najbolje to rekao. Da se nikad kod vlaka ne zna. Pa je, Boga mi bio rastrgnut, pa ste šta pričate, taj nije dobro posle prošao zbog tih izjava. Pa znam da je rastrgnut i zato, ali ja kažem da su vlasi. Pa zato što ja kažem da su to vlasi. I kod njih ne znaš šta će da se uradi. U kom smislu? Evo, ja sam potpuno ne... Da, dobro, ne smijem dalje da govorim. Dobro, da kaže da neki običaj. Da i neki običaj iz razno raznih postoja. Onda to sad već ulazimo u jednu... Ulazimo u drugim imađenju. Ajmo, kada ste pričali o 3. aprile ponovo počelo suđenje. Jes, ovaj Tačiju i ovim trojici. Dobro, oni su uglavnom za zločine prema Albancima. Znate, vrlo malo Srba. Da, za progon, političko zatvaranje. Zato što vrlo prosto je. Svaki Srbin koji je uhvaćen, uhapšen i poslat u te logore, nikad se niko živ vratio nije. Tako da mi ne znamo, mi možemo da pričamo samo o načinu hapšenja. Nisu vratio živ ili nismo ni tela? Nama ni tela nisu vratio. Ne. Pa Veljko Odalović pokušava kao predsjednik komisije i ništa. Ne možem da mrdne. A mi smo kopali gdje god su Albanci rekli. I čak jedno na svedočenju, kad sam branio kosovsku priču, on je rekao u crkvi, ajde da te odvedem ja u crkvu. Pa kope. Šta što vi izmišljate? Ne može u crkvi da se zakopa breni. Ali očekujete da će biti osuđeni, će biti proglašeni krivima. Jeste, zato što ima preživelih Albanaca, kad su u logori. Zato što po dva osnova su preživeli. Jedan, da su imali pare, pa su platili da izađu, a drugi, da su iz velikog Fisa. To je pleme. Da su iz velikog plemena, pa su onda oni pritisli. Zato pošteđeni. Zato imaju svedoke šta su mi radili tamo. A za Srbe ne vredi. Da, ako sada nekako... I žuta kuća i tako dalje. To je u Albaniji. Možemo samo žuta kuća kao takva. I sad neki od nas koji su gledali neke dokumentarne filmove, izjave nekih stranih lidera, izjave domaćih nekih ljudi koji su nekako istraživali ceo slučaj, potpuno su suprotne informacije o tom zdanju koje se zove žuta kuća. Ili o tom... Marfi i Kliment, da, i ovdje je ovaj tužilac. Koga sam i upoznao, Klint, ne znam kako se zvao, ja sam ga upoznao, zaboravio sam mu prezime, Cetičac. Ja sam ga upoznao za Bosance. On je vrlo korektan, vrlo fair i uvek je govorio, zastupao istinu. Znate, njihovu istinu, ali istinu. Nije korektan, nekorektan bio. Kao što neki drugi su bili. Kao Carla de Ponte i tako da. Williams, Clint Williams, on je proveravao navode Marfije i onda je proverio i rekao. On je u žutoj kući, nisu vađeni organi, nego su tipizirani ljudi. Neko traži iz Amerike bubrek ili srce ili tako dalje i takav tip im treba. Oni su dovodili zarobljenike i ako su tipizirane tkivo, da je taj moguć davalac, onda su ga ubijali, vadili mu to i nosili. Da, zvanično. Žuta kuća kao takva je postojala i ta zlodela koja su navedena su postojala. Ali to je u Albaniji. I evo i danas u Košare 25 godina od Košare. Ja sam u Hagu zinuo kad sam to čuo sve. Znate, pre 20 godina. A ovi u zadnjih 3-4 godine pričaju o tom. Nisam ni ja znao. 25 godina je od Košara. Pa pogledajte kako su se branili od tom. Ali albanska artiljerija je pucala na nas. Regularne trupe
su albanske su učestvovale u napadu na pokušaju da prođu, da prodiru na teritoriju Kosova i da stvore mostobran. I da kažu, evo, to je sukob, građanski rat, imaju teritoriju. I mi smo to zaustavili. Mi smo, ne ja, nego ljudi koji su se borili tada. I zato je to velika epopeja. Da, to je... I još uvek ta serija i taj film nije ugledao svetlo dana. Nekako postoji. On je rekao vrlo dobro, nema nazad, pozadije Srbije. I to je dirljivo bilo. Ja nisam čovek koji lako pušta suze, ali su meni suze počeli. Ali što se tiče sudskih procesa i toga, i Žuta kuća i to... Ne mogu da dokažu. Ne možemo ništa, nemamo ovaj lekar koji je pobegao u Ameriku i ko da je umro čovjek. Ne mogu da ga nađu, da ga pitaju koji je nosio i vršio tipizaciju. Nema ništa toga. I sad ovo, kada pričamo o Hagu, malo pre ste rekli kao ovaj sudija je bio dobar, on je pošten čovjek, a ovo Carla Del Ponte baš je bila ili ovako. Kada nekako gledamo na taj sud, uglavnom mi odavde kažemo to je bio sud za Srbe uglavnom. Kako vi gledate sad na rad tog suda? Pa vrlo prosto. Ja kad sam došao tamo... Generalno. Evo sad se sudi Albanci. Došao sam 96. godine. Pre mene je bio Milan Vuj. Ali prvi sam ja angažovan da me plaćaju u sud. Pa onda posle 3-4 dana i on. Tako smo zabranili zajedno. Dakle, on je pre mene bio. Ali kad smo došli, ja sam upoznao predsjednika suda, to je bio profesor Kasez. Bio profesor međunarodnog prava u Firenci. Tako sam ga upoznao. On je meni rekao ovako. Znate, vrlo je prosto. Kogod ne dobije odluku Saveta bezbednosti da upotrebi rat, on je agresor. Vi niste dobili odluku Saveta bezbednosti, vi ste prešli preko Drine, vamo, namo i zato se sudi. To je sve bilo u redu. E, dolazi bombardovanje Srbije. Bez odluke Saveta bezbednosti. Amerikanci i Evropa, i Bugari, i Francuzi, i Nemci, i tako dalje, rasture Beograd, rasture celu Srbiju, i to mi plaćamo te mostove koji su oni srušili, i dalje plaćamo. Nije naravno, nego da su rekli, bar ne dugujete ništa, pa ćemo da popravimo. Međutim, ni to nije bilo. I onda sam pisao profesora Kaseze. Čekajte, rekao, vi ste nam rekli bez odluke Saveta bezbednosti, to je agresija. Pa kaže, ja sam pitao u Ženevi. U Ženevi je bilo neko savjetovanje i pojavila se Carla Del Ponte. I ona je ispričala kako Srbi i takvi, onakvi, da je to humanitarna, u budućnosti bi bila humanitarna katastrofa, da nije bombardovanje, bilo je i to je opravdano i tako dalje. I onda je Kaseze pitao, zašto pa do sad smo imali odluku, da bez odluke Saveta bezbednosti je sve agresija, a sada kod vas, onda se ona, pričao mi je Kaseze, onda se ona okrenula i izašla napolje. Time se... Očigledno, kad treba zakone, ne mora da važi. Tako je. I kako je govorio ovaj jedan, a nije Tito, nego jedan iz velike vlasti, ne treba da se sudije drže zakon ako pijem pot. Da. Što za nas obično je sad toliko ideja stvara u glavu. Da vi se lako miri, da izgleda mnogo lakše nego mi. Ja sam pročitao negde danas na jednoj društvenoj mreži umetnik Vlado Georgijev, je napisao da poziva sve umetnike da on će napisati pesmu antiratnu, sve umetnike iz okruženja da mu se pridruže i da naprave to. Tomo, je li ima ideja da u stvari moramo da razmišljamo i o tome i da se u stvari svesno odupremo bilo kakvim energijama koje su nekako mrziteljske, koje su protiv drugih oko nas i nekako da stvorimo ponovo atmosferu poštovanja u okruženju, bez obzira na... I s obzirom na sve što je bilo između nas. Da vam kažem, šta god da je bilo, mržnji nema mesta. Znate, ne treba mrzeti zato što je neko Hrvat
ili šiptare ili šta, kako god hoćete. Ili što su neki u njihovo ili, ime kao i u naše da, ime uradili da, nešto čime se mi ne slažemo. Pa evo ja evo i Vučić je otišao i poklonio se žrtvama u Srebrnici. Ali nije genocid. Jer ja to, i to tvrdim da i sada i Zurov koji je bio glavni u tome u toj knjizi iz Banja Luke koja je napisana, gde sam ja napisao svoje mišljenje, da je Oluja bila genocid, jer su isterivani ceo narod je. Celokupno isterivano u strahu od represalija koje su ih zadesile onima koji su ostali. Da. Pobijeni su civili. I staci, i babe, i žene. Istorija će biti nauka ukoliko na svakih 20 godina ne budemo udarali glavom u zidu. Ne, treba. A da nekako... Znate, evo da vam pokažem na primjer. Ono što se radi u Skupštini Srbije, to je sramota. Ja to kažem i za jedne i za druge. To smo se nedvosmisleno usaglasili, bez da trepnemo. E, zašto to nije bilo u odboru? Bili su za dva, smo imali više prošli put. Dva odbornika više je bilo, jedan je bio u početku na prvoj sednici i više nije bilo vređanja. Ne mogu ja, možemo mi da se borimo argumentima, a ne da ja vam opisujem ovakvi ste, onakvi ste, ovakavci, ja sam ne znam ovo ili sam ono. To nije argument. U idealnom svetu da, ali evo sad u vaš, ako ćemo isto da naučimo da se promenimo, evo sad je u vašoj koaliciji, pa idite tamo, recite, čovječe, moramo da se, svi da se promenimo. Evo, svi smo... Jer evo, opet radimo isto, opet revidiramo istru, menjamo... SPS, ne. A ste sa njim? Ja sam u SPS-u, ja to što mogu da uradim. Ni jedan od nas nikoga nije uvredio, niti je ružno reč rekao. I na tome sam insistirao i ja kad sam bio poslanik. I sada u odboru. Odbornik. I valjda ću biti odbornik, otkud znam. Mislim, nije ni... Mi ćemo da gledamo, ako vidimo tamo da se neko smeška, tamo će odreći reći Toma je tu. Hoću da vam kažem... Ja se pozdravim uvek. Pa, došao je Milivojević, svakog puta se pozdravi sam. Kad sam ja odlagao ono. Pa normalno da smo kulturni ljudi. Ja moram da vam kažem, zašto treba da se vređa? Ono što bi trebalo svi da shvate, niste vi tamo zbog vas, nego ste tamo zbog nas. I vi predstavljate neke od nas, a mi bi voljeli da razgovarate zbog nas. I nije ovo sad referendum, nego je samo volja građana da se zaokruži kod tu. Predsedavajući iz SNS je se pozvao na mene, ali je rekao Filota Fila. Izgovorio mog oca. I hvala Bogu da je... Pa nije drugačije, ne bi se spomenuo ime mog oca. Zato je dobro. Samo vi malo više komunicirajte i dajte ovo da se... Nije nikada bilo, ni jednog incidenta nije bilo u Skupštini odbora. Od vas. Gde smo bili za jednog. Ne, i SNS i ovoj opoziciji. Nikad niko nije. Nije niko ustao i nazvao drugoga da je idiot, da je badala, baraba. I da, ne, niko. U odbornicama. Nemoj sad da izlačiš. Ni jedni, ni drugi. E, tako, bar mi na početku, nek tako je ostane. Ja se vraćam na muziku. Čeka nas. Pitajte sve ove koje su bili. I Veselinović, i Bajko. Sad ćemo vi, ja kažem, s njom, možete tako, još 15 minuta, da kažem, ona će da vas začikava, da viče, a jeste li? Ne, jeste 100%. Nemoguće da niste. E, moramo da odemo do Sergeja Boljevića. Čeka nas, on je, ostanite još malo sa nama, pa ćemo da napravimo taj break. U Rusiji poplave. Ono što se desilo, posljednji put kao teroristički akti. Sve je ljudski faktor. Sve je ljudski faktor. Sve je ljudski faktor. Nisu obraćali pažnju. Sneg, kažu, nije. Sneg se mnogo brzo topio. A je. Uklavljena. Da. Morat ćete da dokažete to na sudu. Je li vam tu, Sergij? Sergij Boljević je tu. Idemo na džingl i idemo da pričamo s Sergijem Boljevićem. Tomo, hvala puno. Doviđenja prijatno. Hvala puno, doviđenja prijatno. Pričat ćemo još. Kad doće. Važi, zvaću vas popravo. Dajte na džingl. Hvala. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.